Treće stanje u Pirotu. Stand-up komedija Srđana Dinčića izazvala je veliko interesovanje Piroćanaca. Treće stanje je nastalo tako što sam izvodio 2 godine Đavo iz Jagode i kada sam se ja već zasitio tog teksta, odlučio sam da moram da počnem da pišem nešto novo. I onda sam skupljao tako fragmente iz života i neka moja razmišljanja i upakovao u nekih 25-30 minuta i onda mi je producentkinja rekla da imam mesec dana da spremim novi tekst za festival i onda sam seo i počeo da paničim i da nerviram i sam sebe i sve ukućene i nekako sam ga napisao. Uglavnom iz panike dolazi svaki moj nastup. Uglavnom je o meni. O meni, o mojoj porodici i o mojim nekim viđenjima stvari koje nas okružuju. Inače, takav stand-up ceo. Od kad se bavim stand-upom, trudim se da se ne držim jedne teme stalno, nego da idem s teme na temu, da bude meni zanimljivo, pa onda posle će verovatno biti i publici, jer da je meni dosadno, bilo bi još dosadnije publici. Dinčić kaže da u stand-upu sve zavisi od reakcija publike. Stand-up ja volim zbog toga što si sam zaslužen za to što se dešava, a i sam kriv za to što se dešava. Tako da izađeš na scenu i pokažeš šta znaš, ili ako ne znaš, to je to, kriv si. Tu si i scenarista i reditelj i glavni krivac ako nešto pođe po zlu. Nijedan moj stand-up nastup nije uvek isti. Ima dosta improvizacije, dosta je pričan s publikom, zavisi mnogo od publike šta će da mi odgovori i u kom će smeru da ide predstav. Recimo da je 70-80, ajde da ne pretjeramo, 80% isto, 20% dodajem uvek. Pirot je među prvim gradovima u kojima je Dinčić izveo treće stanje.